Studio B je napunio 50 godina. Studio B koji je svojevremeno pre 30, 40, 50 godina bio mnogo više od radio stanice, posle naravno krenula i televizija. Studio B je bila kultna radio stanica na kojoj su se dešavale najznačajnije stvari vezane za medijski prostor tadašnje Jugoslavije, Beograda najpre. Tu su radili neki izuzetni ljudi, mnogi su tu učili posao. Gosti Studija B su bile najeminentnije osobe koje su se kretale u kulturnom, sportskom, svetu zabave. A moja gošća koja će danas s nama pričati o tome je neko zbog koga sam možda i ja poželela da radim na radiju jer sam njen glas čuveni i poznati slušala pre nego što sam se dokopala tog istog Studija B. Ona je žena koja toliko toga o Studiju B zna, a onda je sva ta svoja znanja uobličila skupljajući još mnogo druge neke građe iz koje je nastao jedan feljton i mnogo dobrih priča. Brana Milunov, novinarka, sada vlasnica PR agencije koja se zove Parola. Zdravo, Brano, i hvala ti što govoriš za Tri tačke. Zdravo Ivana, hvala ti na pozivu i na ovoj divnoj najavi, verujem, ni ja ne bih mogla bolje da se sviđa. Mogla bih ja i duže, za početak. Ali nije red. Za početak. Šta je to, malo si mi daleko, što vidim na tvojoj... Aha, misliš na ovaj orden? Da, da. Ovo je orden koji sam ja sama sebi dodelila povodom 50 godina rada, povodom svojih 18 božanstvenih godina u Studiju B, povodom ove priče koju sam napisala i koju danas objavljuje list Danas kao feljton. I ona je nastala na osnovu ilustracije Dušana Petričića još pre 50 godina, kada se pripremao početak rada nove radio stanice. Onda je Dragan Marković, direktor Studija B, zamolio Dušana Petričića da napravi nekoliko ilustracija koje bi najavile taj novi radio u Beogradu. I jedna od ovih je ovaj orden. Ima desetak ilustracija i ja sam dobila odobrenje od Dušana da mogu te ilustracije, te vinjetice da povremeno objavljujem, a orden mi se posebno dopao. Inače, recimo biciklista, pa su točkovi bicikla kao Studio B, ili Studio B kao balon, ili znak Studija B kao globus, ili kao telefon, ili kao brada na jednom čoveku. Znači, i Dušan Petričić isto bio vizionar i tačno je predvideo da će Studio B zaslužiti orden. Da, ja mislim da mnogi ljudi ni ne znaju ko su sve bili vizionari tad na samom tom početku. Mnogo značajnih ličnosti domaćeg sveta i medija i umetnosti je prošlo kroz Studio B i radilo u Studiju B i stvaralo ga. Da, da. Da pomenem samo neke, to su Dragan Marković, on je bio glavni vizionar, čovek koji je osmislio ceo Studio B, a koji pojma nije imao o radiju. On je znao sve u vezi sa novinama i sa štampom, ali ništa u vezi sa radijom i za njega je to bio strašan izazov da napravi nešto novo, nešto drugačije, nešto što on kaže može da se hvata u letu, da bude korisno svima koji ga slušaju. Naravno, imao je veliko iskustvo jer je on bio u Americi pa je mogao da slušate tamo radio stanice i to je dosta njemu pomoglo. Onda Borjan Kostić, koji je bio njegov prvi saradnik i koji je bio prvi muzički urednik i tehnički urednik Studija B, koji je postavio celu muzičku matricu tog radija, pa zatim Duško Radović, naravno, Đoko Vještica, mnogi voditelji i tako. Znači, velika imena su prošla kroz Studio B i zadužila tu priču. Ali i neki ljudi iz spoljnog sveta, kao na primjer Zoran Simjanović i mnogi, i Kornelije Kovač, je li tako? Da, oni su bili angažovani da prave špice, tako da je Zoran Simjanović napravio tu špicu vesti i početnu špicu programa, dok je program išao samo nekoliko sati pa se uvek najavljivo tom avizom. Iz te avize je nastala čuvena špica vesti, a Kornelije Kovač je pravio sve one džinglove koje pevušimo, slušate sada Studio B, po kome se i moj feljton zove. Da, za one koji su mlađi, koji ne pamte to zlatno doba Studija B, koji je bio potpuno drugačiji od Studija B sada, voljela bih da nam ispričaš o tome koliki je bio značaj jedne takve radiostanice. Ja pamtim tom vreme. Mi smo imali dva programa televizije Beograd, imali smo Studio B, imali smo Radio Beograd i 202. I to bi bilo otprilike sve što se ticalo medijskog sveta. I značaj radija je bio mnogo, mnogo veći nego sada.
Studio B je ponudio s 1970. godine nešto sasvim novo od onoga što je tada postojalo radiofonija, a postoje uglavnom samo taj vrlo taj program Radio Beograda koji je bio koncipiran, tačno se znalo od minuta do minuta šta se dešava. Studio B ponudio jedan otvoreni program u kome su svi mogli da učestvuju. On je znači prvi krenuo i sa celovečernjim programom, pa sa non-stop programom, pa je prvi krenuo u stereo programu. Imao je kratke informacije, kratke vesti, nije smelo da se priča duže od 3 minuta u programu. Postoje semafor jedan koji upozoravao voditelja, gosta i tonca da će posle 3 minuta ići svakako muzika. Uvek je imao sve hitove, aktuelne. Tehnika je radila savršeno. Dragan Marković je, znajući da ne može da zavisi od Radio Beograda, da ne sme da zavisi od Radio Beograda i njihove tehničke službe, osposobio takvu tehničku ekipu i pozvao takve stručnjake da rade u tehnici, da su oni sve napravili sami. Sami su napravili studio od dvosobnog stana Blagoja Lazića u zgradi Borbe. Sami su radili miksetu, sami su radili taj semafor u studiju B i vodili dalje račun o tehnici kada je došlo do greške. Takođe i sa one druge finansijske strane, studio B je živeo samo od svojih reklama, od svojih prihoda. On nikad se nije zaduživao i nikad nije uzimao nikakav kredit. I o tome postoje takođe mnogo lepe priče. U tom informativnom smislu, pogotovo Studio B je postao otvoren zbog toga što je se odmah približio slušalcima. Ti voditelji koji su bili šarmantni, brzo govorili, objašnjavali šta se dešava u gradu, gde šta ima da se kupi, pozivali slušalce na saradnju, slušalci su to prihvatili i počeli su da veruju tom radiju, pozivali su radio kad god su imali neki problem. U međuvremenu se pojavio i Đoko Vještica sa svojom čuvenom emisijom Beogradska razglednica, koji za njih nije bio Vještica, nego je bio Anđeo. I oni su stekli veliko poverenje u Studio B. Što se tiče muzike, Borjan Kostić, pa njega je kasnije nasledio Sloba Konjović. Mnogi su mi na društvenim mrežama iskreno priznali da su svoj životni ritam podešavali prema muzičkim emisijama koje je vodio Sloba, Parada, albuma, Vibracije i tako dalje. I mnogi su se obrazovali i zahvalni su Studiju B zbog toga što su naučili da cene, da slušaju pravu muziku. Ja sam deo te generacije. To bi bilo ukratko. Da, tako da se baš toga... To bi bilo ukratko. Izvini, nisam te čula. Izvini. Kažem, to bi bilo kratko, možda bih samo ovu priču završila. Setila sam se kad sam pričala sa Pecom Popovićem, baš o Studiju B, našim poznatim rock novinarom i kritičarom. Peca Popović je rekao, ne možete da pričate uopšte u Studiju B, a da ne skinete kapu, da pričate o Beogradu, a da ne skinete kapu Studiju B i ulozi koju on imao u našem životu. Svako od nas ima neki svoj mali Studio B u duši i u srcu. Setimo se samo onih koji su odlazili u inostranstvo, žrtve 90-ih, koji su tamo slušali neki lokalni radio i svi su oni upoređivali taj lokalni radio, bez obzira o kojem se jeziku radi, sa Studijom B, odnosno tražili su one vrednosti kojim je Studio B nudio i zbog kojih su oni zavoleli taj radio. Da. Kako ti skupljaš tu građu koju mi sad možemo da ispratimo zahvaljujući ovom feljtonu u Danasu? Kako dolaziš do svih tih slika, informacija? Možda ima i nešto što ti nisi znala ranije, si otkrila nešto novo? Da, naravno, otkrila sam nešto novo, ali evo prvo da ti odgovorim kako sam skupila tu građu. Ta priča dugo već stoji, dugo već živi u meni, još od 1990. kada smo tonski realizator Zoran Mihajlović Muze i ja uradili povodom 20 godina Studija B radio dokumentarac koji se zove Naše najlepše godine. On se nalazi na sajtu Zorana Modlija. Tada smo razgovarali sa svim ljudima koji su osnovali, radili u Studiju B, znači Dragan Marković, Slobodan Glumac, Zvonko Pantić, Đoko Vještica, Zoran Modli, Ljerka Draženović, Dragan Jelić. Eto, oni nisu živi, ali su zato ta njihova svedočenja i ti tonski zapisi su danas meni još važniji i mnogo značajniji. Onda sam to protekle 2 godine nadogradila sa
novim razgovorima sa kolegama iz muzičke redakcije, sa toncima, sa kolegama voditeljima. Peca Marš, koji me najviše nagovarao da ovo radim i koji me bukvalno pre dve godine na skupu veterana Studija B prozvao i rekao, samo ti to možeš da uradiš, evo Brana počinje da piše knjigu o Studiju B, i kad me neko tako prozvao, ja šta ću, kao jarac moram da krenem i da uradim taj zadatak. Koristila sam, Peca mi je dao dosta svedočenja još nekih ljudi koji su radili u Studiju B, od toga su mi posebno bila značajne lične beleške Dragana Markovića i tu sam mnoge detalje još saznala. Takođe sam bila u fotodokumentaciji Borbe. Uživala sam listajući stare večernje novosti Borbu iz 70. i 80. godina i ono što mi je ponudila njihova arhiva. I onda sam sa radošću krenula u to pisanje, ne znajući da li da pišem u prvom ili u trećem licu. Odlučila sam se u treće lice, znači da mene tu ne bude, ali sam ja ipak negde tu Ivana prisutna, odnosno mislim da se oseti ta emocija i to sad, tu radost, eto, zbog toga što sam završila tu priču, koja će i dalje da se dopunjuje, jer samo novi materijali stižu. Javile su mi se i neke drage kolege iz Radio Beograda koji su mi poslali svoje materijale, a za slike ono što je moglo da se nađe, ono što postoji u fotodokumentaciji Borbe, i naravno kad mi pošalju neke kolege pa me iznenade, jer kada pričam sa njima i kada ih malo dotaknem, jel, kad probudim u njima tu emociju iz starog Studija B, onda se oni dodatno jave pa kažu, ja osetio sam se ovog štosa, ove priče, ovog događaja, e vidi, našao sam fotografiju, i onda tako ja to dobijam i obradujem se svakom tom pozivu. Više od godinu dana ja na društvenim mrežama objavljujem neke pričice iz Studija B i objavljujem tonske snimke koje je muza sačuvao na svojim trakama, i imam dobar feedback, što bi se reklo. Vidim da ljudi vrlo fino reaguju i da i njih to podsjeća na ono divno, staro, dobro vreme kada se radio slušao non stop i kada bi se skala zaledila na Studiju B. Da, ja bih da kažem samo gledalcima da to sve sistematizovano, te snimke koji su sačuvani, mogu da vide na tvom YouTube kanalu, to jest da čuju. Da, Branislava Milunov je tvoj kanal. Jeste. A kad me pitaš šta sam nešto novo otkrila, pa evo recimo meni je bilo interesantno, to uopšte nisam znala, niti sam mogla ni u jednom dokumentu da pronađem, da je posle Dragana Markovića, koji je 1980. bio postavljen za direktora Jugoslovenskog kulturno-informativnog centra u Njujorku, trebalo direktor da bude Zaharije Trnavčević. I sve je bilo dogovoreno i čovek je trebalo da počne da radi, ali je dan pre toga on jednostavno poslao telegram i otkazao, rekao da iz određenih razloga on ne može da bude direktor. I u tom vakumu, to je baš bilo vreme i kad sam ja došla u Studio B jesen 80. VD direktor je bio Peca Marš, a njegov zamenik je bio Duško Radović. I kad već pomenuh dragog nam Duška Radovića, pronašla sam jednu emisiju Beograde dobro jutro, za koju sam videla da ne postoji u trećoj knjizi Beograde dobro jutro, a mislim da je nisam čula ni na jednoj kompilaciji koja postoji na YouTube kanalu. To je emisija od 8. aprila 1982. godine. Otkrila sam tako što sam malo googlala, jer se pominje utakmica, neka radnički hamburger, čini mi se. Ali je interesantna i zbog toga što on u toj emisiji Beograde dobro jutro pominje Vuka Stevića, našeg dragog kolegu reportera koji je takođe rano otišao, koji je bio jedan vrlo šarmantan, duhovit, originalan, pomalo lucidan reporter. I to zato što je Vuk Stević otišao u vojsku dan pre toga, i Duško je otprilike rekao, eto, Vuk Stević nam je otišao u vojsku, time se pokazalo da Jugoslovenska narodna armija ima ukusa, pa i da lepe, zgodne, pametne i dobre momke zove da ju se pridruže. Mislim da to nisam videla, a inače je retko za Duška da on pominje po imenu nekoga iz Studija B. Ja se ne sećam da on bilo koga pomenuo, sem što nije pominjao Studio B kao radio, kao medijsku kuću. I šta sam još otkrila? Otkrila sam da je Studio B vrlo, vrlo rano počeo da razmišlja o televiziji,
čak 1971. godine, tražeći načina da poveća svoje prihode, pošto se i mala porodica širila i program je počeo da raste, osnovan je i počeo je drugi program Studija B, koji je emitovao samo vesti i muziku, znači nije imao reklame i to je nekako moralo da se nadoknadi. Ideja je bila da se napravi ili neka televizija ili televizijska produkcija. Dragan Marković je samo napisao u svojim beleškama da su on i Jovan Višković, tadašnji tehnički direktor, putovali malo po Evropi i bili u nekim televizijskim kućama i kompanijama koje su proizvodile i prodavale televizijsku tehniku. I to je bilo to. I onda se desilo da mi je kolega iz Radio Novosti, kad je pročitao tu moju priču o početcima televizije, još uvek nedovršenu, rekao da je slučajno pre više godina u zgradi Borbe, pri nekom preseljenju iz prostorije u prostoriju, pronašao jednu kutiju punu neke dokumentacije. I kolege su mu rekle, šta će ti ta dokumentacija baciti, to je sve nešto staro, nepotrebno. Međutim, njega je to zainteresovalo kad je video znak Marconi i Ampex, onda je on to otvorio i na njegovo iznenađenje pronašao elaborate koji su bili poslati Studiju B kao Radio Borbi, već gotove spremne elaborate za pravljenje televizije. On je to meni poslao, ja sam mu se zaista zahvalila i onda mi je naš kolega Dule Marković, tehnički direktor televizije Studija B, objasnio šta je sve to trebalo da bude, znači već tri kamere, dva ETR-a i još neka silna tehnika. Srećom, Studio B ništa to nije naručio, zato što u ono vreme je postojao takav zakon o radiodifuziji koji nikom drugom sem Radiotelevizije Beograd nije dozvoljavao da osnuje televizijsku kuću. Televizijska produkcija se Draganu Markoviću učinila nerentabilnom za ono vreme i onda je krenuo u produkciju gramofonskih ploča. Mnogi ne znaju da je Studio B imao produkciju gramofonskih ploča, ali je i taj posao posle jedno 3-4 godine zatvoren, tako da je sam Dragan Marković priznaje da je to bio jedan neuspešan možda projekat, ali da nije bio čist promašaj, jer ipak je ta produkcija proizvela 140 naslova, odnosno 140 ploča, od kojih je najpoznatija Milo moje Kornelija Kovača na tekst Duška Radovića, ali evo da uporedimo, ona je prodata svega u 40.000 primeraka, iako su u to vreme takvi hitovi prodavali po 100-150.000 primeraka, zato što jednostavno Studio B nije imao dobru mrežu distribucija, za prodavanje ploča zna se da je distribucija jako važna. Eto, to su neki detalji koje sam ja otkrivala i kojima sam se radovala pišući u Studiju B, a ko zna šta još može da se otkrije. Tako je, ako neko ima neku građu vezanu za Studije B u tim vremenima, naročito 70. i 80. godina, neka kontaktira Branu, eto, da zamolim gledaoce, pošto nikad ne znamo šta sve može da se nađe. A moram da te pitam još jednu stvar, to su vremena zaista pitoma i lepa u odnosu na ova naša današnja, ali opet s druge strane vrlo bila kruta kada su mediji u pitanju. Je li imao Studio B problema zbog, ne znam, Duška Radović ili zbog Marka Jankovića, koji je umeo da bude vrlo oštar na svoj neobičan način. Šta se dešavalo po tom pitanju? Pa naravno da je imao problema. Za Duška Radovića se to već i zna kada se to dešavalo i kako je on to prošao i skinut sa programa, što je on naravno prihvatio, ali je to jako teško doživao i nikad se više posle, znači 82. godine, tamo krajem 82. godine je prestao da se emituje Beograde dobro jutro i imao je, Studio B nije imao problema, nego je više imao, mislim, Duško Radović, ali naravno sa njim i Studio B. Prvi problemi su, u stvari, mogla bi da kažem, počeli sa Zoranom Modlijem, zato što je on bio skinut sa programa, zbog toga što je recimo, ima ona čuvena rečenica kad je rekao u programu, ako ne želite da ga drvite, vi kupite Jugo drvo. Na nesreću to je čuo baš Dragan Marković koji je bio u kolima i na još veću nesreću pored njega je baš bio direktor Jugo drva koji je bio koji se skandalizovao čovek i šta se ovo dešava. I onda je Dragan Marković njega premestio baš u tu produkciju ploče, ali Zoran Modli je brzo posle toga otišao, napustio Studio B jer nije hteo da radi
neke druge stvari sem da bude DJ. Posle toga se on vratio, naravno, i Dragan Marković je, ali bilo je verovatno, sad sam se setila, Ivana, to je interesantno, strašna reakcija slušalaca. Oni su se javljali i pitali zašto nema Zorana Modlija pred mikrofonom, zašto ga nema u programu, i onda je izdato čak i prvo saopštenje, ja bih rekla, ajde da kažemo, gde je Studio B objasnio da on jako voli i ceni jahača na radio talasima, kako su nazvali Zorana Modlija, ali da zbog izvesni i da oni očekuju da se taj, ne znam, nesporazum izgladi i tako dalje, i da će se on vratiti. Međutim, Zoran se vratio mnogo godina kasnije, opet jedno vreme, pa je onda definitivno prešao da radi ono što on najviše voli. Sa Markom Jankovićem je bilo uvek nekih problema, pogotovo kad je počeo da zove političare, tada se bunio čak i Radio Beograd. Jedan od prvih političara, mislim čak i prvi, da je bio Borisav Srebrić, koji je bio potpredsednik Saveznog izvršnog veća. I taj razgovor je bio jako dobar. Ja sam čak neke inserte muzeja i neke inserte sačuvao, ja sam ih stavila na svoj YouTube kanal. Može da se čuje ta jedan isečak iz te emisije Od oručka do ručka. I imao je problem posle kasnije sa direktorima zato što nije prijavljivo goste koji su dolazili kod njega, ali mislim, uvek je bilo tako nekih. Uvek je bilo toga, ali mislim, Studio B je opstao i pored toga. Možda ga je to činilo još jači, možda ga je to činilo još popularnijim, jer se nikad nije znalo šta može u programu da se desi. To je bio jedan otvoren program. To je bilo, recimo, meni je Duško Radović u 6:30 ujutro rekao: evo ovde kod mene Vatroslav Mimica, reditelj iz Zagreba, došao je, ajde malo odide u program da pričate. Ja kažem: Duško, šta ja da pričam, ne znam, mislim, šta da ga pitam. Pa kreni, evo kojim je on razlogom ovde u Beogradu, zašto je došao, i tako, i onda nastavite dalje. Tako da, mislim, samo odjednom, bap, evo ga gost, i to kakav gost. Tako da, kad su bile te neke, kad su dolazili ti važni gosti, kada su se posebno dešavale neke krizne situacije, ne daj Bože, zemljotresi, nesreći i tako dalje, Studio B je bio prvi uvek na licu mesta, izveštavao, imao je fantastičnu ekipu, fantastične reportere, i to je eto, tako bilo, jedna dinamična i otvorena radio stanica. Da, Studio B imamo mnogo toga da zahvalimo i kao slušaoci, jer smo rasli uz nešto jako dobro, moja generacija, plus minus, ne znam koliko godina. Studiju B možemo da zahvalimo što smo upoznali neke divne ljude. U Studiju B ja mogu da zahvalim na iskustvu sa emisijom Prekobreni čas, koje je moje prvo medijsko iskustvo. Tanji Petrović, koja nažalost više nije sa nama, koju sam nasledila za mikrofonom u emisiji Prekobreni čas kada je ona završila srednju školu. Ja želim isto da se zahvalim svojim urednicima, prvim u životu, Draganu Jeliću i Zvonku Pantiću, što su me učili poslu. I želim da se zahvalim tebi što si me privukla radiju, ti si bila jedna od tih. I da ti se zahvalim što si u pravom trenutku ostala trudna, pa sam dobila i svoj prvi honorarni angažman. Jel mogu da ti ispričam što su oko toga? Sad si me podsjetila. Znaš ti što je meni žao iz tog perioda? Što ja nisam, dolazili su popularna italijanska grupa Ricky e Poveri. Bila je 6. aprila 1985. godine, imala je koncert u Domu sindikata. I Dragan Jelić nekoliko dana pre toga dođe i kaže mi: slušaj, Brano, ti si bila u Italiji, znaš italijanski, bla, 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 ti ćeš da radiš sa njima. Ja kažem: Dragane, ne mogu da radim. Kako ne možeš? Ja kažem: zaista ne mogu, imam neke druge obaveze. On ljutne se, Dragan Jelić, kaže: ne možeš ti da odbiješ nešto, nemamo koga drugog, im ti i tako dalje. Onda sam ja njemu morala da kažem: vidi, ja se u subotu udajem. I ja sam to htela da sakrijem, ali eto, nisam mogla da sakrijem. Ali moram da priznam da mi je žao što nisam radila intervju sa Ricky e Poveri, zato što su oni zaista popularna grupa. Ja mislim da su se oni pre godinu dana pojavili na San Remo, napravili su Dar Mar sa svojim starim hitovima. Mnogo, imamo još vremena da ispričamo neku lepu priču. Ja sam puna tih priča. Nemamo, nažalost, vremena više danas, ali ćemo da se čujemo još jednom, ako si raspoložena, da stavimo drugu tačku na tri tačke sa pričom o Studiju B, a do tad čitamo tvoj feljton u Danasu. Koliko još priča ima? Tako je. Pa sad smo na pola puta, znači imate još puno lepih priča da saznate u sledećih mesec dana. U danas u Studiju B sve ono što niste znali, Brana Milunov piše. I hvala ti na ovoj divnoj priči danas, puno emocija, ali razumeće nas gledaoci.
Hvala tebi, Ivana, puno. Vidimo se, Brano, hvala ti. Brana Milunov, novinarka, jedan od najlepših radio glasova naših ikada i sada vlasnica PR agencije Parola, bila je moja gošća sa pričom u Studiju B.